znači žena da ga bije. Da žena tajno dobije gosti, pomogne ju Bože da ju muž oprosti. Žena treba da bude uvek oprezna, kad negde švrne, a muž da ne zna. Muž da sazna, može da se desi, pomogne ju Bože da ju ne obesi. Žene kažu da je život kratak, pa nije loše da ima i dodatak. Poveća žena svoju volju peda, pored muža ima i švalja. A muškarci su uvek dobre volje, pa i oni hoće nešto bolje. Svako gleda da nešto dulje nađe,